Evo idemo polako da se nađemo ponovo sa nekim Srbima. Time započinjemo ovaj naš video. Ko što rade mi u Bangkoku, samo vijamo Srbe i družimo se samo sa Srbima. Međutim, odlučili smo da to večera se malo promeni i da odemo na couchsurfing meeting i na čas joge. Tako da posle sastanka, tačnije posle vožnje motorom i odlaska BTS-om do stanice Ona Nut, idemo se vidimo s tom ekipom, pa onda kasnije, kažem, čas joge i na jedan meeting sa strancima da malo osvežimo krv, kako bi rekli. Tako da, sledeći video može da počne. Zara je opet najviše. Svi su tako mali. To mi prijava. Pa hvala. I druženje sa Srbima je prošlo pa prilično statično, tako da idemo polako na drugu metro stanicu da vidimo taj couchsurfing sastanak i onda produžavamo dalje na jogu, tako da vidjet ćemo kako teče veče. Teče veče, svako veče mora da znači. Evo, polako dolazimo do restorana koji se naziva Skate Bar i tu bi trebalo da bude naše sledeće mesto za druženje sa couchsurferima koji su trenutno u Bangkoku. Samo da vidimo gde se nalazimo. Inače, couchsurfing mreža je društvena mreža za sve backpackere koji slobodno putuju, generalno low cost,
putovanjima, znači da spavaju kod drugih domaćina i ova druženja su upravo za takav vid turista gde se pružaju informacije u suštini gde jesti povoljnije, gde spavati povoljnije, šta je možda neko uradio da bi preporučio i generalno su jako dobro. Tako da ako vi kad budete u Bangkoku, gledajte da uhvatite jedan od tih couchsurfing druženja. Epa! Upravo smo završili naš prvi couchsurfing sastanak. Upoznali smo brutalne ljude koji su sa svih krajeva sveta došli u Bangkok i razdelili sjajne informacije, popili po pivo i stvarno je bilo fantastično. Čekamo sad jednog drugara iz Portugala da nam se pridruži, idemo zajedno metroom nazad. Zare, imaš šta da kažeš? Jao, predivno. Poljaci, Maldivi, Francuska, Španija, nema ko nije bio. Tako da sve u svemu, odličan couchsurfing sastanak. Na couchsurfing sastanku smo se upoznali sa, what's your name? My name is Luis. Sa Luizom, on dolazi iz Portugala i mislim da šiša kučiće. Sve u svemu ima kuću u sred nacionalnog parka, ali ima nešto da poruči za sve vas. Pozdrav, Selin, Serbian. I hope so. Na couchsurfing događaju smo saznali da je za par dana kraljev rođen zadržava velika manifestacija. Sad na Tajlandu se generalno priča da je kralj mrtav već 2 godine, ali je to naravno neka velika tajna, tako da li će biti slavlja ili ne, vidjet ćemo, ali ako bude, onda smo se dogovorili sa nekoliko tih couchsurfera iz Španije, Portugala i drugih zemalja, da odemo na tu glavnu ceremoniju i da vidimo šta će se dešava. Navodno treba da dođe, ne znam, oko 10.000 ljudi na taj neki glavni trg oko Kraljeva palate i da se napravi opšta fešta. Tako da ostanem samo da za 2 dana vidimo šta će da bude. Mi ćemo svakako biti spremni za akciju. Idemo polako prema času gde se održava couchsurfing yoga, gde jedan lokalac drži sjajnu jogu u sred parka. Međutim, nešto počinje kiša, tako da je moguće da će biti otkazano, ali svakako svaki četvrtak se dešava ovo dešavanje, tako da ako propustimo večeras, samo ćemo nadoknaditi sledeće nedelje. Tako da idemo polako da šetamo, da vidimo šta će biti. Ako ne, svratit ćemo negde na klopu. Totalno, našli smo 7-Eleven, ništa od joge, počela je kiša, tako da idemo kupimo pivo i da uzmemo nešto za klopu i završimo sa današnjim danom. Koja ladnoća. Da, idemo po pivo. Nemanja je odlučio da ne pijemo pivo, nego da uzmemo nešto za 10 bata, što je otprilike, koliko to izađe? Do 20 dinara. Ne, ali vidim da svi piju ovo. Svi piju ovo i svi klošari. Kako im nije dobro od toga. I svi spavaju na ulici. I odlučili smo da kupimo to. Pa je, 10 bata je. 10 bata je, tako da... M150, kao da kupujemo neku Petar Dvogu. Da ću ipak pivo, pa ću pravno. Ajde, što mi znači da ću ovo tako da bacim da ne... Može, pivo. Šta je? Šta ću ti jedna velika? Leo?
Uzima se Leo od... Od 0,63. Najbolje. Toliko pljušti kiša da nismo ni stigli do hotela, ali smo seli u neki mali restoran da naručimo hranu i Zari će sad Svetlana da proba žestinu koju smo kupili malo pre za 10 bata. Red Bull, žvaka, slatko. Živjeli. Ako je ovo njima jako, onda probaj, molim te. Ovo je sok. Ne znaju oni šta je rakija. Ovo je Red Bull, jel da ono taj problem. Evo, kiša polako prestaje da pada, još pada, ali dosta sitnije. Zare i ja polako idemo kući, nadam se da nećemo mnogo pokusnuti i završavamo polako ovaj današnji dan. Tako da, see you later, alligator. Evo, polako dolazimo do sobe, završavamo polako današnji dan. Naime, ova tura tek počinje, tako da svi koji žele neka kliknu dole subscribe i ako imate nekih pitanja slobodno postavite u inbox, tačnije dole na komentarima ili pošaljite u inbox na Facebook profilu. Vidimo se u sledećem klipu kad kreće sledeća akcija. Ćao drugari!